Prvo mi je drago da se ove godine, čini mi se, u najvećem broju mesnih zajednica obeležava Badnje veče i paljenje badnjaka, što je radosna vest. A ja bih vrlo kratko, dakle, želim ljudima da lepo provedu praznike sa, mislim, sve vremenom porukom, a ona glasi: slava Bogu na visini, a na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Mir Boži, Hristos se rodi, vaistinu se rodi. Mislim da nam je zaista potrebna pre svega dobra volja među ljudima i da se malo više radujemo malim i lepim stvarima.